Ваши неприятели вас могут убить, але само приятели вас могут повредить. Ако нас не срамота да о томе размишляму, не треба ни да се стидимо да о томе говоримо. Више волим најнеправедниј мир, него најправедниј рат. Ми смо везани законом, тако да можемо бити слободни. Никад нисам толико заузет као у слободно време. Хвалисави говори су први знак слабости, а они који су способни за велике ствари држи језик за зубима. Не можете волјети ни онога кога се плашите, нити онога ко се бои вас. Превише слободе води и људе и народе у робство. Ауторитет оних који предају често је препрека онима који желе да учи. Тишина је једна од великих умјетности разговора. Biti u neznanju o onome što se dogodilo prije nego što si rođen, znači uvijek ostati dijete. Dobrima je teško posumnjati u zlo, kao što je zlima posumnjati u dobro. Misliti znači živjeti. Niko nema pravo žaliti sam sebe zbog nesreće koja svakoga pogodi. Najveća zadovoljstva samo su usko odvojena od gađenja. Nikada nisam manje sam, nego kad sam sam. Funkcija mudrosti je da razlikuje dobro od zla. Glupo je čupati kosu od tuge, kao da bi tugu ćelavost umanjila. Nekažnjivost je najveći posticaj kriminala. Tuga nije u prirodi stvari, već u mišljenju. Zahvalnost nije samo najveća vrlina, već i roditelj svih ostalih. Loša su vremena, djeca više ne slušaju roditelje, a svi pišu knjige. Više se gubi neodlučnošću, nego pogrešnom odlukom. Neodlučnost je kradljivac prilika. Gdje je kajanje, tu je i oprost. Kroz sumnju dolazimo do istine. Nikad nije postojala vlada koja nije bila sastavljena od lažova, zlonamjernika i lopova. Svaki čovjek može reći koliko koza ili ovaca posjeduje, ali ne i koliko prijatelja. Nemate sile koja trajno može izdržati pritisak straha. Sposobnost bez časti je beskorisna. Sretan život se sastoji od smirenosti uma. Nagrada za prijateljstvo je samo prijateljstvo. Sama priroda je utisnula u umove sve ideje Boga. Ribe se love na udicu, a ljudi na užitak.
bolesti duše su opasnije i brojnije od tjelesnih. Dobro i zlo se ne mogu tretirati na isti način. Ništa nije toliko utvrđeno da se novcem ne bi moglo osvojiti. Mudrost je jedina stvar koja može odagnati tugu iz grudi. U vrijeme rata zakon utihne. Što je osoba poštenija, to manje sumnja u nepoštenje drugih. Zakon koji se primjenjuje do krajnosti najveća je nepravda. Svaki čovjek može pogriješiti, ali samo budala ustraje u svojoj grešci. Dok ima života, ima i nade.